Zdravo svima, drugari moji. Ja sam Nađa i dobrodošli u novi video na Anđela i Nađa kanalu. Jedan video koji ste mnogo tražili u poslednje vreme, pogotovo zato što znate da je meni trenutno period ispita, ispitni rok je u toku. Trenutno se završava, ostalo mi je još 4 ispita u trenutku kada ovo snimam. I uglavnom, htela sam da vama malo dam motivaciju i da vam kažem na koji način ja to učim. Mada ovdje ćemo više pričati o odradnji, izradnji, kako se već kaže, jednog projekta u minimalnom vremenu. Sad ću sve da vam objasnim šta je zapravo poenta ovoga. Trenutno je 8 sati i 3 minuta. Ja imam da napišem projekat od minimum 6 stranice. Ugasla se kamera jer nije bilo baterije. Tako da vraćamo se onome što sam pričala. Trenutno je 8 sati i 4 minuta sada i ja imam projekat koji treba da predam do 23:59 večeras. Ovako. Mami i tata, ako ovo gledate, izvinjavam se, znam da sam neozbiljna, ali jednostavno dešava se. Uglavnom, ja sam za ovaj projekat imala cel semestar da ga radim i pišem i ja ga radim 4 sata pre nego što treba se preda, nisam ni počela. Ali, zato sam htjela vama da pokažem kako da nešto za što obično treba mnogo vremena odradite za 4 sata. Predmet za koji ja ovo radim je dijagnostika i ekonomska politika. Nešto u tom pozornom, ne znam tačno kako da prevedem. I sad, ovo se normalno radi u grupi, ali pošto većina nas nije našla grupu i odradila ovo na vreme, možemo raditi i sami. Zato i treba da ima samo 6 stranice, jer inače ovo treba da ima 20 stranice. Mislim, 5 stranice van prve stranice prezentacije. I ja sam htjela da vam kažem šta treba sve da odradite da biste mogli da odradite ovaj projekat, jednostavno. Ovako, prva stvar je da pročitate koja je tema, šta treba da se piše tačno. Znači, ako vam u samom času nemate da vam je profesor objasnio ili negde napisao šta sve treba da se odradi, kucate na internetu i onda izvučete glavne stvari kao na koja pitanja zapravo treba da se odgovori, o čemu otprilike treba da se priča i kako treba da izgleda ovo, jer imamo tačno koji tip teksta treba da se koristi, kako, šta, tako da, sve to zapišete na papire, izvučite najbitnije iz toga i ja imam ovo nešto što nam je i profesorka napisala, kao sa kojih sajtova možemo da tražimo artikle, jer je ovo bazirano na artiklu koji nađete na internetu i onda vi pišete o tom artiklu svoje mišljenje, postavite svoje pitanje, objašnjavate ko je šta rekao, ko je šta pisao i jednostavno, sljedeći korak je da nađete temu. Moja tema je Women and Trade. Ja sam na jednom od sajtova koje je profesorka dala našla tu temu koja mi se dopada, znači žene u komercu kao. Onda sam našla drugu stranu koja mi priča o key points, znači ključnim poentama ovog teksta. I onda imamo 9 strana teksta koji ja treba da pročitam i izvučem glavne stvari odatle o kojima ću pisati. Znači, meni je lakše, i to je moj savjet za vas, da kada nađete sve te određene stvari, sve odštampate. Jer možete da podvlačite glavne stvari koje su vam interesantne i koje ćete kasnije razrađivati u svom projektu. Tako da ću ja sada jedno pola sata do sat vremena da samo čitam i čitam i čitam i prečitavam i trudim se da nađem neke ključne stvari u kojima ću moći da pričam u svom radu i da mi također na pamet padne pitanje na koje ću ja odgovarati. Tako da, to je prva stvar koju ćemo odraditi. Sad ću ja lepo da sednem za sto i da se snimam ubrzano da me vi gledate kako ovo čitam i podvlačim glavne stvari. Tako da, let's begin! I know I let you down. You'll never find my way.
onda krećemo da se gubimo u papirima. Oh my god. Trenutno je 9 i iščitala sam sve što sam imala da iščitam. Najbitnije stvari podvuklo i krećem sa pisanjem teza na ovaj papir, pa ću onda finalnu redakciju da pišem posle. Sad samo tražim o kojoj politici je reč, koji tip politike u ovom mom dokumentu i to mi iskreno malo nerazumno trenutno, tako da gledam u papirima koje imam od ovog predmeta, koje sve politike postoje, kako se koja karakterizuje i tražim koja je zapravo za ovaj moj tekstić. Nisam podvukla sve svoje prve strane jer je sve bitno, tako da gubljenje flamastera za bez veze. Tako da trenutno pišem te glavne teze i gledam koja je politika u pitanju. I snimat ću vam kako napredujem, a u isto vrijeme sedite i vi i učite i radite vaš domać i nemojte čekati posljednji trenutak kao ja da za 4 sata uradite rad koji se radi 6 mjeseci. Trenutno je 22:14 kao što vidite ovdje. Pišem već dosta i ubacila sam svašta nešto. Malo gubim koncentraciju trenutno i krećem da budem umorna. Tako da je sad vrijeme za pauzu od 10 minuta. Pošto i dalje znate da su tu, izvinjam se, Marini drugari. Evo malo pre došla je Valentina jer sutra ima časove. I Anđela je stigla sa treninga. Idem na 5 do 10 minuta kod njih da popričam malo s njima. Da se probudim jednostavno, da se malo izbacim iz ovoga. Jer verujte mi, nije ni poenta da radite bez prekida 5 sati. Iako kasnite, zato što ćete se pogubiti u svojim mislima, više nećete znati šta radite, sve će vam biti gori, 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 tako da nekad je dobro da kad vidite da kreću misli da vam idu na druge stvari ili nešto, da se isključite iz toga što radite na jedno 5 do 10 minuta i da posle nastavite onako sveže i spremni. Tako da idem možda da popijem jednu kaficu i da popričam sa njima i vraćam se da nastavim sa daljim pisanjem. Pauza je gotova. 10 minuta je prošlo i evo vraćam se da nastavim da pišem. Jednostavno, ne znam šta sad trenutno da vam kažem iskreno, zato što bukvalno sedim ovdje i ovako kuckam na kompjuteru, tako da verujem da vam to neće biti baš zanimljivo. Jednostavno, u ovom trenutku jedni savjet koji mogu da vam dam, ako vi pišete nešto ili učite, je da samo sednete i kažete sebi, sad to radim. I svako sebe izbacite ljude iz prostorije. Ako vam je lakše, stavite slušalicu u uši, neku laganu muziku da možete se skoncentrišite i radite kao što ja radim. Tako da, hajmo sad svi zajedno da radimo. Javljam se, imam još sat i po vremena, malo manje. Tako da idem da završim ovo do kraja na brzinu, da posle mogu da odem sa njima tamo i uživam. Idem da pišem. Bye. 23:49 je, imam još 10 minuta, ali završila sam upravo, sad ću vam pokažem na što liče ovo moje. Imam 8 stranica, verovali ili ne, 7,5. Sad počnem stranicu, znači 6,5 teksta. Umrla sam, nije mi dobro. Sad ću vam pokažem kako predajem pa da vam se obratim. Samo da odradimo to da se ne stresiram više. Ovako, ušla sam na moj sajt i idemo ovde. I idemo ovde. I imam još 9 minuta i 9 sekundi, bukvalno. Hop. Kliknemo ovdje, idemo na izaberi. Evo ga. Moram da ga stavim u PDF, sekund. Znači, izvinjavam se, idemo ponovo. Evo ga, sad je PDF. Oh my god. Sačuvaj. Zašto nije? What the fuck? Sekund. Ok, treba samo da kliknem ovdje na pošalji domaći. This submission is my own work except where I have acknowledged the use of the works of other people. Continue. Ta-da! Znači, predala sam ga 7,5 minuta ranije. Ta-da! Da vidite kako izgleda, ovo je moja početna strana i onda imamo tekstić i onda imamo jedan ovaj kao, onda imamo još tekstića i ovaj kao jedan i onda imamo još tekstića i that's the end.
Katastrofalno je pogrešno s moje strane čutih kako se smeju tamo što sam ja ovo uradila u poslednjem trenutku. Ali je bitno da sam odradila i htjela sam da vam kažem jednu stvar koju sam radila tokom ovog domaćeg, a to je da sam se dosta pomagala internetom. I hvala Bogu što postoji, ako postoji, što su ljudi izmislili sajtove za menjanje rečenica. Znači, ako sam nešto našla na internetu i sviđa mi se, a nemam vremena niti mozak da razmišljam i menjam rečenice, ja ubacim to u taj određeni program i to mi samo promeni rečenice i ja pa se vam prečitam da vidim da li je tačno. Kupila sam da takvi sajtovi mogu da mi služe za toliko drugih stvari u životu kad nešto moram da menjam neke rečenice ili prepisujem. Tako da, life hack za studente. Ako studirate, ne znam da li to postoji na našem jeziku, možda i postoji i tražite na internetu, ali uglavnom predala sam ovo i odoh da umrem. Nadam se da sam vas malo motivisala ovim, mada nije kao da ste nešto specijalno i videli u ovom videu, ako ćete iskreno. I žao mi je zbog toga što sam tako bila stresirana, kao htjela sam da vam snimim, a u isto vrijeme sam htjela samo da radim i da vam završim. Tako da, predala sam, gotovo, bye, ćao, doviđenja. Umrla sam, ali verujte mi da sam umrla, glava me toliko boli. To nije normalno da idem sad tamo da sednem sa njima, da pričam i da umrem. A onda... moram da učim za test za sutra. U stvari učila sam već malo danas, tako da ću vjerojatno sutra ujutru da ustanem i da učim za test koji imam sutra popodne. Ali dobro, bitno da sam ovo završila, zašto sam se ceo dan razmišljala o ovome i mučila. I... gotovo je. Lajkujte taj video ako vam se dopao, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Bye bye!